100 godina nam ne bi nedostajalo. Ne bi nedostalo tema i sada. Samo ko je potreban? Znate, potreban je novi kadar televizijskih i filmskih stvaralaca koji pre svega poznaju istoriju. Znate. Ja ovdje ne mislim da kritikujem ovu ili onu seriju, znate, ali od nekih pomenutih serija ovdje, ja bih rekao da, znate, ako u prvi plan stavite jednog protagonistu koji zapravo nije nikakva istorijska ličnost i koji igra samog sebe u privatnom smislu reči, nemate baš ubedljivo opravdanje da toj seriji postavite jedan naziv koji jako obavezuje. Znate šta znači kad kažete senke nad Balkanom? Šta? To je suviše ozbiljan naziv. Suviše težak. Znate, ja te senke u toj seriji nisam vidio. Da vam kažem. A šta ste očekivali? Šta sam očekivao? Ono što znam. Ja sam slučajno, osim kao filmski reditelj, i diplomirani istoričar. Da, znam da ste istoričar. Da. I znam šta su bile senke nad Balkanom. Egzaktno znam. A na šta mislite? Pa ja šta je znam šta mislim. Ono što i vi donekle znate i tako dalje. Iako možda niste istoričar. Ne, nisam, ja sam socijolog. Onda ne vredi da mnogo razgovara. Da treba razlikovati ovo što Vuka Karadžića i ovakvu jednu seriju koja je imala jasno drugu na svrhu i drugu ideju. Ja mislim da su oni postigli ono što su htjeli, napraviti su seriju koja će da je bude uzbudljiva i da izazove neke kontraverze i tako da je bila gledana. Ali to nije istorijska serija. Ja sam i rekao da to nije istorijska serija. Nije istorijska serija kao što su... Ja sam već rekao da to nije faktografije. Onda kažete nije istorijska serija i onda sve prolazi. Ja sam na početku emisije rekao da je to mistični thriller u epohi. Znači, samo istorija je samo dekor. To je žanrovska stvar. To je žanrovska priča, krimić. E, tako. To je lepo. To sam rekao više navrata sad. To je krimić, pre svega, thriller koji, kao te neke serije, pomenuo sam i koji su ti pandani neki u svetskoj kinematografiji, to je te serije kao što je Peaky Blinderska. Tu da mi ste primetili težinu naziva serije. Ko je dao naziv serije? Nisam ja dao naziv serije. Ja mislim, vidite, prvobitni naziv serije je bio, ja mislim, Senke Kale Megdana. E, to bi bilo bolje. Da, to je, pa nije, meni se...